Ja ću se najpre zahvaliti svima koji ste ovde došli, dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani gosti, dobroveče i hvala vam što ste došli na ovu večernju akademiju povodom Dana grada, da zajedno uživamo u programu koji sledi i da se opustimo posle ove po meni teške godine. Puno puta sam pričao za ovom govornicom da smo na kraju jedne teške godine i uvek pričam da smo na početku još jedne teške godine. Ali moramo da budemo optimistični, jer ako ne budemo optimistični, ako nemamo veru, šta nam ostaje? Zato je i krilatica ovogodišnje akademije u Pirot verujem i pozivam vas da i vi verujete u sebe, u svoje mogućnosti i u Pirot. Sa druge strane, želim da poručim svih građanima Pirot, makar bili i oni koji uzimaju svoj obrok na kazanu narodne kuhinje ili primaju socijalnu pomoć, mladim sportistima ili onima koji možda imaju više nego što im treba, da smo svi Pirotjanci, da treba da budemo ponosni na to, da pomožemo jednom drugome, da razumemo jedan drugog, da budemo solidarni, jer samo tako će nam biti bolje u narednoj godini. Želim da vam čestitam predstojeće praznike, novogodišnje i božićne praznike, da ih provedete u miru, zdravlju i porodičnoj sreći. Hvala vam.